internetom. I to mi se jave, čega. Divo spat. Trebamo spote taj čabu. Divo spat. Na kapu idi Dimo. Tiček, znate kapu, idemo igrati. Neću ja plakati. Naj se plakati. Divo, ajde. Naj se plakati. Ranijski se proklada. Čekaj, pa smatram, ja sam se šteka me nas prepoznao, ali imam istu čeljanu. Pa kaj, pa želi se. Kaj je glup, Ti se me nas mislim. kaj bi se ti izgledala? Pa koje je te uopće? Kaj ti ga ne poznam. Boš mi po uši. Kaj je da je bala, dajmo hiti loptu. Da idi ga još, kap. Zemi kapo mu zemi. Gledaj kaj je ono. Vur. 5,47, zakaj? Kam trebaš i to? Idemo Vrančić. Kam? Kulka vur. Na Krunice. Bomo išli na Krunice ili ne? Kulka vur. Kulca bomo tu zabavili. Kulka vur. A to boj kaj, a kaj tu trebate? Kaj je Trebate? naš išao na Krunicu, kaj je onda? Znači nesi mogao betažan si biti. Ide Dimo spat. Ste prekinuli, hvala policiji, vam je jasno z igrališta Dimo. Kača! Ti moj. Vrnite ovdje. Kad znaš da leti kak ja. Nije srom zajebavati stariju, nego pijan. Allah starta! Rada sam meni pijani, pa vi će vidjeti.